svirao dva puta. Tek si izašao, već si počeo da praviš nove gluposti. Imaš li ti ono što mi je potrebno? Znači, nije ti bilo dosta robijanja? Ej, dalje radim na istom projektu, treba će mi tvoja pomoć ovih dana. Zato se malim te potrudi da ne zaglaviš ponovu ćota. Zvaću ti. Da ćemo sad? Vozi na aerodrom. Se okupio oko aerodroma. Ti ne dao da dođeš? Sad je najbolje vreme za to. Paži, brate, znaš da mi trebaju pare? Čekamo. Gore sam za 10 minuta. Uvijek tu na vreme. Reci mi se da ne budžiješ ta mašina. No jak, ja to rešavam bez mnogo konja. To je moglo prošle godine. Ovog puta mislim da se nećeš poslati. Što? Što ima novo? Pazi velikove, pričas da nisu građane čista posla. Ko je ovdje čista posla, majke? Ovo su oni. Svataš? Svatam. Alo, budalo, večer! Šta kao, sad si ti ovdje redovno, a? To se tebe ne tiče. S kim to sad furaš? Idi zove ovu malu. Zašto ja imam utisak da ti ne pripadaš više ovdje? Pošto imaš običaj da praviš gluposti, moj savjet je da što pre odeš odavde. Mino, smara li tava lik? Ma ne. Samo me pitao kuda se izlazi sa aerodroma. Šta ćeš ti, mali? Misliš imaš? Hajde, završi računicu. Pusti ga. Nebitan. Reci mi gde je Amer. Pođi samo. Omer mi je javio da nisi stigao kući.
Znala sam da ćeš biti ovdje. Zašto se nisi javio? Kad ja to treba ikome da se javlja? Tek si izašao, valjda je red da se javiš. Zove Napoleona neka organizuje trku. Sad ću ja njoj da pokažem kuda se izlazi s aerodroma. A da šta ćeš, budalo Boža? Za malo da ubiješ sebe, čobane. Sreća nije i više krenula na tebe. Nemoj slučarnice se pomiri odatle. Ja ću da se trkam s tobom. Šta imaš da ponudiš? Ti misliš da je ovo dovoljno da se trkaš sa mnom? Nisu samo para u pitanju. Kako to? Jer ako ti izgubiš, ona ide sa mnom. Šta će biti ako ti izgubiš? Sa takvim ulogom ne mogu uzeti samo tvoje tvar. Pusti dečko nek si živi. Pokaži mu kako se vozi. Počinjen. Čoveče, Bože, isti normalan. Češ opet se uvališ u probleme zbog one male. Jesi ti svestan što se uvalio? Slušaš ti mene uopšte? Što imaš od kola? Ja, jebote, hajde sa mnom. Nećeš valjda stvarno da prihvatiš tu opravdu? Nećeš valjda ti da poveriš da će da izgubim od ove budale? Ne znam, meni je delovao prilično samouvereno. Imaš VR6, imaš Vektor, imaš kada... Daj mi VR6. Dobro, nemoj toliko glavu da praviš. Nećeš uzeti ništa, ni moje, ni tvoje pare. Sledi ovdje. Momci, dobro, što je bilo, bilo. Nećemo ovako da rešavamo stvari. Mislim da je vreme da krenem.
naši budući. Šta si uradio? Evo ti, i da znaš da Vig nije bio sam. Šta uopšte ima na tom telefonu? Neko zna. Šta zna? Zna šta radimo. Pa šta sad? Ovo sigurno neće biti poslednji put. Moramo nekako zaštititi 402. Znaš li kako? Ne baš, a i da znam nemam vremena za to. Pa šta ćemo? Tek smo stigli ovde, ne možemo opet da se preseljavamo. Znaš gde je ono? Znam što. Tu ćeš naći jednu moju drugaricu. Njoj ćeš dati ovaj disk. Na njemu je 402. I reći ćeš joj sve. Ona će znati kako da ga zaštiti. A ti budi spontan. Treba će i dosta živaca kada bude videla svoj deo programa. Dobro, reci mi, zašto ovde nije bio tu kad se ovo desilo? Kaže da je imao posla u radionici. Posla u radionici? Gde on uopšte sad? Eto ga na terasi vodi neki poslovni razgovor. Nisam ja kriv, brate, što su oni nesposobni za taj posao. Čućemo se kasno. Ko ti to? A gazda zove iz garaže, pita šta me nema. Da ti danas nije slobodan dan? Ne, brate, nije. To ćeš ponovo da mi držiš lekcije. Ti ako nisi svestan, danas su neki pokušali da ukradu naš ceo projekat. I umalo da uspeo zato što ti nisi ispoštovao naš dogovor da budeš tu dok ja nisam. Obećavam, neće se više ponoviti. Bitno je da si ti uspeo da isprečiš. Šta je bilo? Imam dobru i lošu vest. Pa jučiš prvo. Ajde prvo dobro. O ne pare. Sam uložio u trku u kojoj sam pobedio. Loša vest je da su me likovi koje sam pobedio pretukli na licu mesta. Koji bre likovi? Nemam pojma. Onaj lik kojeg sam pobedio, Napoleon reče da je tek izašao iz zatvora. A pare? Sve su mi uzeli. E, bravo. Ti nisi normalno. Kako sad isplatimo dug? Mislim da je ovo što čuješ tvoj jedini spas. Džami? Ja ću pokušati još nešto da se znam. A ti idi mali Boga da vam pomogne. Kažeš jedan lik. Sam. Zvaću Aldina da vidim u čemu je problem. Pozicije da mi govoriš šta ja smijem ili ne smijem. Nisi ni zakoračio vano, već si počeo da te prati. Šta misliš, otkud znam da si bio gol? Meni se čini da ti je svaka priča samo izgovor, da se hvališ kako imaš ljude u policiji. Ja sam bre mislio da će zatvor da te malo smiri. Ti si izgleda izašao još gori. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Vidio sam što se desilo gore. A, razumijem te, bale. Ipak su žene naše najviše iskušenje. Targa. I dvije. Znam ti priču, Edine. Kakvu priču? Skačeš se pogrešnim ljudima. I sad im duguješ. To svi znaju. Stani, šta hoćeš ti sad od mene? Pazi, ima pogrešno da me shvatiš. Tu sam da ti pomognem. Kao prvo, sredit ću ti auto. Kao drugo, držat ću te podalje od ljudi s kojima ne treba da imaš posla. Ti ćeš da mi središ auto. Većinu njih automobila je zašto iz moje radionice. Ključujući onaj s kojim si ti pobedio. Aj, vidio sam kako voziš. Pobedio si jako si malo slabiji auto. Sve to fino. Da sećam da ima još nešto veze ovog razgovora. A mi reci o čemu se radi. Uskoro krećem legitimno. Potreba mi je dobar vozač. Ipak je u pitanju neki interes. Alo. Dođi brzo u magazin, imam vijest za tebe. Dobro ili loše? Najgore. Znaš šta, razmislit ću o tome. Ako već hoćeš da mi pomogneš, a auto mi je u kvaru, mogao bi da me odbaciš na kuće. Ajde, baciš, to nije problem. I tako, moj dragi kolega, moj posao koji sam već davno planirao, će sutra biti gotov. A vama garantujem da će posle toga program biti kod vas. Ima jedan problem. Koji? Ne sumnjamo mi u tebe. Sumnjamo u tvog brata Omera. A što to? Omer je imao nekakve glupe planove da bude pažljiv sa tim programom. Kao što znaš, uvek je uzimao sve za sebe. Pa to planira i ovaj put. Tvoj brat već predstavlja problem. Ovog puta ne želimo da on ima ikakve veze sa našim poslom. Ili možeš to da nam garantuješ? Ko je ovo? Ovo je Tarik. Ne brini se, on je naš. Kako god, dođi da vidiš ovo. Da. Navodno, svi su članovi iste grupe kriminalaca. Ovaj lik je tek izašao iz zatvora. Kako sam razumela, sa njim se trkao. Dakle, šoko da nas uništava Čedvine. Vidiš li sa kakvim se likovima zakačuje? A ovaj, vaši pit stop, jel? Jest. Ti će uti. Ima još jedna vest. Na vestima su ga ruke po banke nekontrolisano kupuje nova sa računa. Ne znam da li to ima ikakve veze sa našim likom koji je tek izašao iz zatvora. Što mi pričaš sad to? Upravo si. Sad nemam nikakve pare za koje bi trebalo brinuti. Postavljam da si ti Johna. Što hoćeš? Imam neke informacije za tebe. Idite u pit stop i čekajte me tamo. Ajde. Šta si ovo donio? Program koji si ti napisala. Ma nemoj. Samo ti pogledaj. Zamisliš da nije opasno da je ostavljam slikom koju niko od nas ne poznaje? Ne brini se, brate. Džana je jača od mene, tebe i onog lika zajedno. A kako sad to? Jesi ti kad osetio Aikido? Aj, što radi, mala. Ti si iskoristio moj algoritam kako bi ukrao sva me par. Ne ja. Moja sestra.
Ej. Što? Kako šta je? Pa evo me. Imam posla. Žuri. Vidjet ćemo se kasnije. Naš Porsche je još kod vas. Treba će mi vaša pomoć. Vas dvojica ćete prvo mene da zovnete kad završite posao. Davno se nismo vidjeli. Davno. Šta hoćeš? Spreman auto. Biće spreman sutra. Šta hoćeš još? Nisi valjda samo zbog auto došao. Došao sam da pričamo o poslu. Daj se, daj mako, ovamo. Nije kumer, brate, idi u kum. Daj ga ovamo. Sprema novi, mnogo brži auto. Ne znam zašto, ali mu je onaj poraz jako teško pao. Ponovo će ti izazvati na trku. Upozorila na to. Što uopšte da ti verujem? Ja mislim da u toj trci postoji još nešto. Nešto veće od toga ko će biti bolji ili brži. Mene ta trka uopšte ne interesuje. Imam gomilu drugih problema. Poslednje što mi treba je trka sa tim manijom. Sumnjam da ćeš imati izbora. Ne znaš ti na što je sve on sprema. On želi svoju pobjedu. Ali ja ipak mislim da se nešto krije iza cijele te organizacije. I da nije samo trka u pitanju. Šta ti sad očekuješ od mene? Očekujem da pobediš u toj trci. I da sprečiš Amera da ode nakon trke. Kako ti misliš da ja to izvedem, ako on sprema mnogo bolji auto? U trenutnom stanju nije dostojan Amerovog auta. Ali ako se malo potrudiš oko njega, imat ćeš velike šanse da ga pobediš. Našli šta? Kod ovog malog nema ničega. Dobro, dolazite u Kristal, imam novi posao za vas. Kristal? Za 10 minuta da ste tamo. Važno. Šta se da radim sa vi? Bate, pre nego što išta odlučiš, ajde mi ide da probam.
Znaš, sviđa mi se način u koji razmišljaš. Šta se tu dešava? Pećeš. Evojka, izvinite, čekam na važan posao. Dalje, si završila? Upravo. Daj mi to. Šta imaš to za nas? Ovo je sve što nam je potrebno da završimo započeti. Neću nikakve free runere, šarlatane i majmune da završaju posao. Hoću vas, profesionalce, koji znaju da završe posao do kraja. Neću diskreciju. Želim da me sva oprema čeka večeras, kući, kada se vratim. Ne mogu, brata, zaboraviti. Od sad radite samo za mene. Sad uvodim radikalne promene u našem poslovanju. Šta, to si ti sad neki političar? Ti znaš da ti to nimalo nije pametno da mi se obraćaš tako. Razumemo se. Očekuj opremu već večeras. Dobro, drago mi da smo se razumeli. I obuzdaj tog malog. I kakve veze ima ta trka sa ovim poslom? Dok se mi trkamo, ova dvojica će završiti posao za nas. Trka će prije privući pažnju nego neki likovi na zgradi. Što više, ti ćeš javiti policiji tačnu lokaciju gde će se trka odvijeti. I dok policija bude hapsila ono dečicu sa njihovim smiješnim automobilima, mi ćemo već biti daleko sa naših 40 miliona. Ćeš da probaš, mamo? Pročulo si da Aldin sprema taj novi auto. Taj lik je stvarno pukao te trke s tobom. Jesam ti rekao da se ne glupiraš? Jesam ti rekao? Dab, stani sad. Šta je bilo, bilo je. Treba da vidimo šta ćemo. Kakav je to auto, brate, ti se digla tolika frka oko njega. A što misliš ti? On te ne ziva opet ninšala. Verovatno sprema neku zver od auta. Dobro bi bilo da znamo šta tačno ima u tom autu. Priča se kao 4000 V8, 1,5 bar i nitru škafu. Nema šanse, brate, s tim. To ti kažem, brate, najbolji si od prvog dana. Nemoj, brate, da prihvataš tu trku, možeš samo još uveća sranje se uvadiš. I šta ću sad s ovim? Zovi tu devojku i vrati ju. Zamisli da te vide oni likovi kako se vozi kaš u njihom Porsche-u. Tekom tam, brate, šta bi ti ta cura dala svoj auto? Možda se nešto desilo među njima. A možda tak treba da se desi. Ako mene pitaš, vraćaj ova auto dok još nisi zaginuo. Ne. Bolje neko stane. Odvešću ga kod mene, vidim šta sve ima u njega. Šta sve može da se uradi s njim. Znači, lik je bio više puta u pritvoru zbog organizovanih uličnih tuča. I što hoće on sad? Tebi je bolje da se pozabaviš svojim problemima i da više ne postavljaš pitanja. A opet u istom paketu. Što hoće sad? Došao sam da vidim šta si uradila sa tim. Enkriptovala sam program, ne morate više da se brinete za njega. Interesuje me. Ako neko nekim slučajem dođe do programa... Da, i? Da li bi ti mogla da lociraš mjesto sa kojeg se program pokreće? Vidjet ću šta mogu da uradim u vezi toga. Hoćemo? Ili vreme? A već kasno. Pada smo mi u džamije. Sad čekajte, povedite i njega sa sobom. Ne mogu još njega da trpim. Upali su neke velike probleme. Hoću da ih čuvam dok si tu. Taman da se bolje upoznava.
završi to. Ne zaboravi šta je gazda rekao. Ja sam skricio. Naravno. Ovaj, osta. Aj, sedi ovde, čekat ćemo ga par minuta. Reci mi kako je s brkasnim hardiskom. Donao sam Džani da ga popravi. Znaš kako? Imam jedan savjet za tebe. Pre svega, odavljaj da pušiš na cigaru. Prestani da glumiš nekog opasnog i nonšalantnog tipa. Mene se s tom glumom nisu plašu uopšte. Gluma ti je stvarno providna. Šta je smiješno? Smiješno je što takav savjet dolazi od Efendije, koji je u stvari pre 4 godine bio lečeni narkoman. A otkud ti znaš za to? Da li sam to sad uplašio? Ne ide to tako. Nisam zapalio 4 godine. Tebi se toliko vidi da si nepušač. A sad? Sad mi reci čemu se radi. Na novom hard disku je program koji može da ukrade skoro sve pare iz banke s kojom može da dođe u kontakt na lokalnoj mreži. Program je napisala moja sestra sa par kolega u koje spada dotična Džana. Mada ona toga nije bila ni svesna. Ljudi od kojih krademo su nas pronašli. Program više nije siguran kod nas. Zato sam donio program Jenny, jer još samo ona zna kako da ga zaštiti. Znači, velika je frka oko tog programa. Nisi ni svestan. Pa da li je vredno? Da li je šta vredno? Kaj je svrha ti para ako ljudi budu povređeni ili, nadaj Bože, ubijeni? Ovi ljudi ne zaslužuju taj novac. A ko si ti u tome da sudiš? Ja znam što oni stvarno rade. Oni kradu, oni ubijaju. Ti se sad boriš proti njih, otimajući im pare koje su oni oteli od drugih, poštenih ljudi. Ako se boriš proti njih, onda se bori na pravi način. Svrha tvoje borbe
treba biti mnogo više od tvoje same pobjede. Mnogo, mnogo više od tvog egoa. Hajra možeš vidjeti samo onda ako se budeš borio ne samo radi sebe, već i za ljude oko sebe. Hoćemo. Ti čuvaj moju tajnu, ja ću tvoju. Znam sve. Znam da znaš. Mislio sam da će se pametiti u zatvoru. Zato si mi strpao tamo. Ljudi su plaćali da te ubiju. Strpao sam te u zatvor da te zaštitim od njih. A ti si tad, kao i sad, bio suviše glupo, to shvatiš. Žao mi je što nisi ti od našeg oca naučio da više cijeniš ljudi koji te vole nego pare. Znaš, brate, da ti niko više od mene ne želi dobro. Znam. Možemo nastaviti sa poslom, kako smo se i dogovorili. Ili mu se možete pridružiti. Drago mi je što se i dalje razume. Gde je Porsche? Nasere, sestra ti je povređena, trenutno se nalazi u bolnici. Šta je sad sa tobom? Možeš da dolaciraš problem? Ne, još, zašto? Morat ću to spremiti sutra. Šta se bre ovo dešava? Ja idem. Stani. Znaš li ko je to uradio? Izgleda je neko bio domar ovih ljudi. Pogledaj. Aldin, da ne je auto još kod tebe? Jeste, što? Što prebudeš mogla? Spajkuj se svoj dom i beži ti iz grada. A ti? Koji ti je kurac, brate? Znam da si nas cinkario kod ljudi sa naše liste. Nije tako, brate. Nemo slučajno više da si prišao moje sestre. Čuo. Nisam imao izbora, brate. Šta? Imao sam cev na čelu. Morao sam sve da im kažem. Šta si im to sve rekao? Sve, brate. I šifru. I mesto gde se nalazim. Šifra za 402? Jebi ga, brate. Odabrali smo pogrešne ljude. Ovo se danas završava. Tebi je bolje da bežiš iz grada. Gde je Porsche? Ovo je tvoj Porsche. Brate, ovo je BMW. Porsche ti ne sigurno. Samo što ću motor iz njega da ubacim ovaj BMW. Mislio sam da bi bilo bolje da tvoj nastav na ovoj trci ipak ne bude u autu čiji je vlasnik upravo lik s kojim će se trkati. Ovako će, ako
Ako ništa drugo, faktor zrinđenja biti na tvojoj strani. Taj lik je spakovao V8 i Nitro. Zašto ti misliš da će imati šanse sa Porscheovim četvrtakom? Vidiš, ti tu grešiš. Te ulice na kojima će se trkati nisu za brza kola, nego za brze vozače. Za one krivine neće trebati ni bolji motor, ni Nitro, ni bilo kakva slična tafra. Nadam se da si upravo. Jako vidim. Tajmer se opasno zajebao što je uopšte organizovao tu trku. Misliš zbog mesta trke? Ne. Već izabrao pogrešnu kombinaciju protivnika. Tebe kao vozača i mene kao tvojeg mehaničara. Alo. E, slušam. Auto ti je spreman. Trka ti počinje za 10 minuta. Budi brz. Promašio sam signal. Gledaj sad ovo. Ovo je zgrada sa kojih se jedan pokrade na vas. Hoćeš da kažeš da su Omirovi ljudi sad na toj zgradi? Upravo. Sigurno. E. Kad donesem nešto da popim? Sad? Nisam spavao cijelu noć. Da si pomerilo odatle. Vidio.
Vidi sredite. Žuri, moramo da krenemo. Uskoro smo tu. Sve je spremno, jel? Jeste, požurite. Da. Momci, ja vam pravim bukazu. Dobro.
brate, blokirali smo put. Imaj to u vidu. Želim da prijavim uličnu trku. Stiže policija. Moramo da idemo. Moramo da krenemo. Halo. Gde ste vi trenutno? Tamo ćemo biti za nekih par sati. Dobro, javite mi kad stignete. Ja ću krenuti prvom prilikom. Ćao. Što ovdje udobno? Ko ima pojas, neka se veže. Molim te polako da voziš, nemoj opet da praviš neke gluposti. Edvine, ozbiljno ti kažem, nemoj. Spreman. Zvali su nas moj sastanak, jer imamo novi poslovni predlog. Koji? U gradu se pojavio neko ko želi naš deo. Vi znate da mi ne volimo mnogo da delimo. I da bi najradije otklonili tog nekog novog. Također znamo da ste vi najbolji u otklanjanju tih tipova pretnji. Vi mislite da smo mi toliko glupi da ne sedemo na tu vašu praznu priču? Mislite da mi ne znamo kako to ide? Znamo mi da ne volite vi puno da delite. Tako ste Jamera nagovorili da ubije Omera i skloni najveću prijetnju po vas. Znamo mi šta ste nazvali. Mislili ste da možete nas da počistite. Najlakše bi nam bilo da vas ubijemo sad, ovdje. Ali imamo bolji prijedlog. Sedi dole. Znamo mi ko je taj neko, novi. On želi da vas ubije. No na vašu sreću, vi niste njegova jedina meta. Također bi vam sad predložili da pre nego se međusobno poubijamo, ne olakšavamo tom nekom novom lakši put do našeg dela. Već da protiv njega krenemo zajedno. Ja sam sad ja čak. Hajde.
Znači, ja moram da se pratim. Moram da se pratim. Ako da, ti bi. To ti se odiš kod nebe dana. Tačno, brat. Gaj, Maša, uče me. Менеджера, механичара, я. Вие кон мене, брат, иди у Че, ако е просто поляш, нече ти са. Извинявам. Виж мало подарък. Pa ja izgledat, hajde. U crne, znači, hajde lijep, hajde. Šta se da radim se vi? Zaturiram rad kombi. Taj lik je spakovao V8 i nitro. Ovaj, šta? Lako, brate. Pa je počeo da snima. Ćao. Zanakve pivine ti nikad... Zanakve... Brate, mi jedno k***o! Zvarni kipa se zajedno! Neš će ti, ti sve... Neš će ti... Idemo sad! Ja se vidim odrazi! Ovaj snimak, ne ide. E, ljudi se okupio ko sad lijepo. Brate, pirali smo put. Mislio sam da bi bilo bolje da tvoj nastup znaš. Za 10 minuta da ste tamo. Da ste dole, da ste tamo, da ste gledali, da ste tamo. Našu pesmu prijene, ja sam Jugoslovenka. Šta je bilo? Laš kako me gledamo. Što gledamo, kažu? Beži bez snima, već ćemo u veliku. Možemo ako?